Poznavat mislim, ali... Ti ono što napraviš tako da se znaju bolje. Ti to vratio. Igramo Minecraft. Preživljavanje. I'm a snowball, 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 snow. La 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 la. Kako sam polako ide. Kako polako ide. Wow. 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 Evo nas u novoj epizodi Minecraft. Skontali ste. Šta je? I ljudi, kao što vidite, danas igramo Minecraft preživljavanje. U našoj lijepoj kući. Sa kravatim vodom i bez drugog sprata. Konto sam da u epizodi idem cijepati drv. I poslije a sad ću ja to skaprazno. Ne, zaboravili smo posaditi cocoa beans. Cocoa beans smo zaboravili posaditi. I ako se spitaš što ćemo nas raditi. Ići kopat. Treba nam kofa. I kad napravimo kofu, da moramo prenijeti vodu. Da moramo vodu. Eto, desno. Da moramo vodu. Prenijeti. I da pošaljemo ovih 20. No sjeme. I to. Kad imamo već ovih 6 još ovih čuda, idemo još posaditi 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Jupi! I onda ove cocoa beans. Cocoa beans. Cocoa beans. 14 cocoa beansa. Yeah. Oh yeah, bitches. Sticky bean, cocoa bean. Sad. Razmišljao sam da posadim ovo veliko jungle drvo. Ne radi drveta. Doduše ne znam što bi ja radio, ali neću još saditi. Kad budemo završili kad budemo gore i drugi sprat napravili i sad to sve završili, šta ćemo već? Dobro sam. Ćemo napraviti kuću na velikom. Treba mi krova. Tako da ću uzeti ovaj moj pickaxe. I otiću minat. A napravit ćemo takav dobar mine koji će se nalaziti ovdje. Wow. Kazmo hamede. Što je ne fokus šteka, mislim. Ne znam da li zato što snimam. Nadam se da nije, jer onda ne mogu više snimat. Ne znam, mislim da je. Stavio sam
Velik mi je FPS kad snimam. FPS na gripom je nenormalno. Što sam na najviše FPS-a što mora premore ovaj tablet. 400 i nešto FPS-a. To sada danas nije puno, ali za ovaj tablet je. Jupi! Ja moram više uzmati charcoal. Ojebit će se. Čekaj. Oh my god, gledaj koliko uglja. Sad znam odakle mi se čuje šišmiš. Našli smo sve. I smiješ. Evo tamo još jedan. Vidi ga. Čičmiću. Ovdje on. Dođi. Konjino. A mi iškopati ovo. To ne smije staći mi još ovu pećinu. Mislim, pogledajte ovo. Za sad smo naši iron, što je kapno važno. Čim ljudi vidite ovo, znači da ima inače drugu samo osim malo. Sad ja neću kupiti. Molim te ljudi, pogledajte kolika pećina. I gledajte koliko smo irona našli, ljudi. Ljudi, ja boga mi nisam čitala. Izgleda kao staviš glupu svijet, baš nađeš dobre stvari. Što vidi kakav se sistave neki, pofa. Znači, ja, boga mi, ne znam više kako vam kažem, nikakav cheat. Nikad više imam ovakve sreće. Nikak. Mislim, moje prvo priželjanje, nikad nisam u trećoj epizodi, četvrtoj epizodi našao 13 metala. Još više kako sam vidio ja na pilotu. Evo, 14. Uredimo s džepetom. Prije se nadio, ja to šutim. Prosto što šutim. Ali ovo je nenormalno, mislim,
Kopam ugalj i to baš sam našao dobru lokaciju. Mislim, pomisli da moje epizode. Bukvalno sam naći. Ovo dobro, čemu mora? I onda odjednom, bum, nađeš Iron. Znači, koliko smo našli? 20. Imamo već za puno stvari. Sad idem ja gore. Što drugo epizod, ljudi ćemo se ovdje vrati. Sad idem ja gore na površinu. Sad ću da ovako uzeti. Da ne zaboravljam. Kako vam ugla, kao treba 32. No, mislim da će biti dobro. A i neće možda, hajde još kopimo još ovog uglja. Mislim, gledajte koliko uglja ima puno ovdje. Nevjerovatno. Ako neko hoće ovo, slobodno prepišite moj seed. Ne. Zaboravio sam ljudi, prosto nisam zaboravio sam. Reću vam, neki su brojevi, pa onda F, ali zaboravio sam. Ne znam, ljudi, neki je seed, reću vam seed, znači, samo u komentarima recite za seed i ja ću vam, znači, u chatu ću, ne u chatu nego, mogu čak napraviti posljednu epizodu mog seeda. Ću vam samo pokazati moj seed i počepik. Napravit ću posljednu epizodu, ću vam pokazati moj seed, pa ćete mi prepisati sebi i onda idete fino. Što Minecraft. Ugutajte seed, ja to vam ove rude, strašno krab pećinu. Dolje u komentarima napisati šta ću još naći u pećini. Nema šanse. Mislim, mi ako hoćete, možete. Slobodno ljudi. Ne! Tu ostane mi... Zaboravio sam kad staviš, kad ti da blok ili nešto, kad staviš stakla. A zajedno hajde jedan ugalj. Kući. Koliko traje epizoda? 13 minuta, dobro. Ja ću se sad ljudi gore vratit. Prvo iskopam ovo što imam. Niš ljudi. Da nećeš mi. Mene da se mogu nekoliko sekundi vratiti gore u kuću. Ne vjerujem u sebe. Najgora stvar što i kad morate uraditi sebi.
I sad vidimo se u drugoj epizodi. Vidimo se u budućoj epizodi. Ćemo sebe napraviti oklop. I još ćemo nešto raditi drugo, pa vidimo se. I čao!